Međutim, most je napravljen i on je pustio svoje trake po cijelom svetu. Svuda gde žive naši ljudi, a ima ih svuda. Od Švedske, preko Amerike, preko Australije i Novog Zelanda i Južnoafričke Republike. Želimo da napravimo jednu mrežu informacija. Želimo da napravimo mrežu o svim uspešnim firmima i pojedincima. Ideja nam je da pozovemo sve vas, vlasnike privatnih firmi, da nam se javite, da vas predstavimo, da vas promovišemo, da se oglasite. Zora Magazin nastavi u tom pravcu u kome jeste zamišljena, da bude jedan katalog za sve one koji će možda prelistavanjem Zora Magazina doći do neke ideje kako da nastave, uspostave ili naprave svoj biznis. Ja se zahvaljujem s ovom klubu na ovome što, na ovom prostoru i na vremenu koje ste nam ustupili, na vašoj želji da dođete i da prisustvujete na ovoj promociji. I nadam se da, kao što rekao, da je ovo samo početak naše saradnje, makoliko da nije ispunila sva naša očekivanja, ova prva poseta, ali nema veze, ne smemo da se razočaramo. Takođe, pozivam sve vas koji se do sada niste pretplatili na Zora Magazin, da to učinite ako želite. Kao što rekao, godišnja pretplata za 4 broja samo 200 kruna sa uračunatom poštarnjom. I na kraju, uz naš trud, vaše poverenje i podršku, da radimo ovo u čemu jesmo dobre, mi možemo da napravimo određene uspehe, svi zajedno. Mi nastavljamo sa našom misijom. O tome sam vam preko sve ispričala. A vas pozivam da se pridružite. Jedino svi zajedno možemo da uspemo, da ostvarimo čuda, jer čuda su moguće. Za večerašnju prezentaciju također sam najavila da će samo biti moja koleginica Ann-Katrin Udrika-Stefanović, međutim, mi smo savladali granice, savladali smo jezičke barijere, savladali smo sve, ali nismo uspeli da savladamo viruse koji trenutno vladaju. Ona je kod kuće bolesna i verovatno sa strpljenjem očekuje kada će se javiti posle ove promocije, ali moram da kažem da je ona ne samo urednik izdanja Zora Magazina, ona takođe je napisala jednu knjigu poezije, prvu knjigu poezije na 2 jezika, gde s ponosom ističem da je Zora bila suizdatična. Ja ću vam iz njene knjige poezije, koja se zove Mit ja, moja ja, pročitati jednu interesantnu pesmu.